Dakle, izuzetno mi je zadovoljstvo da danas možemo da ugostimo u Vladi Republike Srbije evropskog komesara za promociju evropskog načina života gospodina Margaritasa Schinasa, koji je dva dana u Republici Srbiji. Juče je zajedno sa našim timom iz komesarijata za migracije imao priliku da obiđe jedan centar i da se uveri u to kako na kraju krajeva i koristimo evropska sredstva i kako se mi borimo protiv ilegalnih i ilegalnih migracija u Republici Srbiji. Ono što je meni važno da napomenem za građane Republike Srbije, to je da je od početka migrantske krize, što je ovde počelo negde na leto 2015. godine, kroz Srbiju prošlo više od 1.500.000 ljudi, više od 50 različitih nacionalnosti, a u našim azilima i centrima za migrante je noćilo, dakle, ostvarili smo preko 10 miliona noćenja. Uglavnom, migranti dolaze iz Sirije, Afganistana i Pakistana. U ovom trenutku u Srbiji je 5.192 migranta, od toga čak 39,6% su lica iz Afganistana, 31,8% su lica iz Sirije, 8,2% Burundi, 7% Maroko, oko 5% Pakistan. Srbija je pokazala i za to smo dobili nekoliko pohvala i priznanja od strane naših partnera iz Evropske unije. Ja im se zahvaljujem na tome što su to takođe prepoznali. Srbija je pokazala u vreme migrantske krize da deli evropske vrednosti, da je spremna da preuzme na sebe svoj deo odgovornosti i takođe pokazala jedno lice humanosti i empatije po teškim okolnostima, ipak da to jesu ljudi koji su u problemu i da koliko god mi pokušavamo da sprečimo ilegalne migracije, da ipak kada se ti ljudi nađu na teritoriji Republike Srbije, mi pokušavamo da damo sve od sebe, da oni ovde budu i sigurni i bezbedni, da im pomognemo, da deca idu u školu. U ovom trenutku 197 dece migranata su uključene u obrazovni sistem Republike Srbije. Po tome je Srbija jedan od šampiona. Trudili smo se u svakom trenutku da deca dok borave na teritoriji Republike Srbije budu u školama ili u predškolskim ustanovama, ali da takođe to uradimo na način koji je i bezbedan za naše partnere u Evropskoj uniji,